Obzirom da je bila novembarska setva, neki tolerantni rok, da tako kažem, a i uopšte u Pirotskom okrugu se tako sejalo negde početkom novembra, malo se kasnilo sa setvom. Znate i to da smo imali jako nepovoljne uslove na jesen, što se tiče finansijskog dela, više su inputi znatno bili otišli gore, mineralno đubrivo pre svega i tako dalje, da su i poljoprivrednici, a i svi su oklevali na neki način sa setvom. I možemo da kažemo sada vizualno, posle više pregleda uopšte Pirotskog polja što tiče ozimnih strnih žita, a i ovde našeg ogleda, da su ona u sasvim zadovoljavajućem stanju. I obzirom na vremenske prilike koje su vladale tokom zime, nešto blaža zima, sa nekim umerenim padavinama, bez popova, nešto malo je bilo i snega što je povoljno za strna žita, dok je recimo obod Pirotske kotline i na Staroj planini bilo dosta snega koji je držao niže temperature, jer pšenice i ozim usevi ne vole nagli prelaz iz proleća, odnosno iz zime u leto, da tako kažem, i nagli porast temperature. I onda možemo da kažemo da sasvim zadovoljavajući izgledaju sa potencijalom za prinos. Uopšte gledano sada vizualno, eto, nalaze se u fazi, u zavisnosti od lokaliteta, agrotehnike primenjene i naravno sorte i uopšte vremena, setve i tako dalje. Uglavnom se pšenice i ozima strna žita nalaze u fazi punog bokorenja, do vidite evo usev iza mene, uglavnom pšenice, mada je tu različitih sorata, eto kraj bokorenje, odnosno pipamo prvo kolence, što znači da je to početak vlatanja. Znači ovo je početak kada kolence prvo pipamo u prizemnom delu stabla, ono pšenica će uskoro krenuti u fazi intenzivnog porasta, odnosno preći sada u narednu fazu, a to je faza vlatanja. Inače možemo da vidimo iza mene usev koji ima dobru pokrovnost, znači dobro izbokorio, dobro prezimeo, ne vidimo nikakva oštećenja od mraza za sada, ne vidimo bolesti, vizualno pregledao, niti štetočine za sada. I možemo da vidimo intenzivno dejstvo azota, odnosno mineralnog đubriva koje je ovde rastureno pre mesec dana, ona prva doza mineralnog đubriva, oko 180 kg amonijum nitrata je ovde rastureno po hektaru. I sada ide ubrzo druga doza, ali vidite, skoro do ovih aprilskih padavina bilo je problema jer smo imali izuzetno sušni mart mesec, pa i poljoprivrednici koji su i ranije mineralno đubrivo primenili, odnosno azotno, oni su morali da ispoštuju sada, kao i mi i svi koji se bave ovom proizvodnjom, da urade prolećno prihranjivanje kao najvažniju agrotehničku meru, ali do rastapanja i silaženja mineralnog đubriva, odnosno azota, u zonu rizosfere, odnosno u zonu korena, nije dolazilo zbog jako malih padavina, jer u martu imamo samo sporadično neke kiše koje su najavljivane i hvatale negde centralnu Srbiju i ovamo, a nisu hvatale, znači nisu hvatale ovde Pirot. Pa imamo samo 10,4 litra registrovano gore, dole, po lokalitetima ovde u Pirotskom polju, a to je bilo malo za rastvaranje mineralnih đubriva i tek sada ova padavina u aprilskoj sada sezoni, u prvoj dekadi od 30 litra su dovele do toga da je azot sišao najzad u zoni korena. Imamo umereno vlažnost zemljišta i, kažem, intenzivno dejstvo đubriva, gde se vidi po samom usevu da je list širok, dosta širok i da ima tamno-zelenu boju. Znači, pšenice će sada usvojiti u fazi bokorenja do početka vlatanja 60% od cele doze azota. Znači, sad ide drugo prihranjivanje negde sa jednom trećinom od preostalog mineralnog đubriva, to je 100 kila kana po hektaru.